Nataša Zimbova ovoga jutra sa nama. Nataša, dobro jutro, dobro nam došli. Hvala. Svaki put kada pomenem upravo ove teme, kako učuvati tu spoljnu lepotu, negde uvek podrazumevamo da mora biti ona unutarnja, ali zaista je mnogo važno govoriti sa ljudima koje se tom lepotom bave decenijama unazad, uspešno, kvalitetno i provereno. Jer danas više nego ikada imamo doktor Google, imamo silne preporuke, naravno svako je tu pozvan da bude doktor i možemo zaista mnogo pogrešiti. A pomenula sam ovo lepo vreme, pomenula sam vitamin D, pomenula sam sunce i kada dođemo u taj period godine, uvek smo u nekoj dilemi. Da li treba da se sunčemo? Jedni kažu da morate, ko se sunca krije, bolje da ga nije. A opet s druge strane, nikako ovo sunce nije zdravo, to su neke rupe u atmosferi. Nemojte to raditi zato što ćete izazivati karcinom prosto kože. I zaista su onako podeljene mišljenja, podeljene shvatanja i onda mi sada više ne znamo što da radimo. Kaže, kad smo puno izloženi suncu, stvaraju nam se bore. Molim vas, sad nam pojasnite koliko je to, šta to znači, koliko je važno da budemo obasjeni sunčevim zracima i koje su posledice koje mogu da budu, da kažemo, toga u kojoj granici, u kojoj meri. Evo, hvala na najavi. Mi se zaista, evo, 33 godine bavimo kožom i lepotom i zdravljem. Tako da, eto, mislim da smo onako kompetentne ustanove vezano za temu nege kože. Mi, kažem, Diva postoji laser centar već preko 30 godina. Što se tiče sunca, pa uvek je, mislim, isti stav. Uvek je neki važno dozirati balans. Naravno da je važno izlagati se suncu u određenim periodima vremena. To je ono jutarnje lepo sunce, je li tako? I popodne, posle 5 sati, svakako treba da stavimo zaštitu, takozvani sunblock, to znamo, i opet su šeširi u modi. Je li tako? Bilo bi lepo da imamo i mehaničku zaštitu u smislu nekog šeširića u vreme kada je sunce najjače. Nismo za to da se suncu uopšte ne izlažemo, naravno, to je potpuno pogrešno, ne treba biti u tom smislu radikalan, ali one navike koje pojedine dame imaju, da čim grane prvo sunce, legnu i da se sunčaju ceo dan, to naravno nije dobro i nije zdravo. I u pravu ste potpuno da naravno prvo ni za kožu, ni za promene na koži koje imamo, ni za bore i starenje kože. Znamo da se najbolji primjer za to je, ja se uvek šalim, jeste kad pogledate u nekim godinama plus 40, 50 svakako naravno, a i 40, kad pogledate svoju kožu lica i svoje borice i kožu i kad pogledate kožu, recimo grudi, gluterus, negde gde se ne sunčete. Gde ste bili prekriveni, gde ste obično imali. Koliko vam je ta koža izgleda mlađe, lepše, na tom delu kože nemate flekice, nemate, nije suva i tako, nije deki. Znači, eto, to je najonako bazični primjer da vidite koliko sunce, vetar i vremenske prilike utiču na naš kvalitet kože. Ja mislim da ste nam vi pokazivali jednom prilikom, ali nije na odmet možda podsjetiti, mislim da u ovom trenutku nemam, nisam to pripremila kao samo sliku, jedan muškarac koji je bavio se taksijem, vozio je taksi godinama i njegova fotografija posle ne znam koliko godina rada, pošto je tačno sa ove strane gde mu je ova strana lica izložena bila suncu u odnosu na ovu koja nije. Kolika je to razlika? I ruke koje kroz vrata. I ruka ili kaže mi žena, ne znam, grudi, zadnji. Nešto što potpuno drugi kvalitet. Ali moram da vas pitam, ono što je sada važno, opet se oko toga vode polemike. Sada postoje neke razne tvrdnje kako svi ti preparati sa zaštitama, zaštitnim faktorom, obično je to za lice 50, što jače prosto za... 50, kažu, to je još gore, nemojte to raditi, nemojte, evo, decu mažete kako izađu ta mlada koža, stavljate na njihovo lice, ne znam šta sve. Sada kako, odakle sada to? Kažu da je to još opasnije od činjenice da budu izloženo suncu. Suočavamo se sa raznim sada teorijama. Pa znate kako postoje te neke, što bi rekli, teorije zavere ili kako da kaže nešto što se provuče iz, ne znam, zaista meni nepoznatih razloga. Međutim, ono što je zaista sigurno i tačno, to je što se sunca tiče da treba isključivo koristiti
koristiti. Sunčati, znači ono jutarnje, blago sunce i popodne sunce. Ono naravno između 10, 11 do 3, 4 bez zaštite je potpuno besmisleno se sunčati bez zaštite. Znači ili biti u hladu i kaže mehanička zaštita i naravno i deci staviti kačketić, namaž naravno naočare, neki šešir, kažem dobro ako treba i neka majčica, mislim nešto lagano, belo, te lepe boje, zato onako lan ili nešto gde možete se zaštitite u baš tom periodu. Sada baš pustiti pogotovo decu bez zaštite, mislim, na sunce, to mi je malo čudno. Mi evo imamo ovako ove snimke koji su ovako ove morske koje nas malo opijaju, onako prizivaju. E sada, nije to samo do nas kao naroda, možda jeste što nemamo svoje more, ali obično kada ljudi planiraju odmor, to je nekih desetak dana, to su mogućnosti zbog posla, jel tako? I sada pokušavaju svaki minut da iskoriste kao, pa zamislite, odete sad na more ti 10 dana, kaže, ali moram samo da budem do 10 ujutru, a onda posle... Pa to niko... I onda sada ljudi tako budu preko celoga dana, kažu ovo mi je sada što imam. I koja je opasnost toga, jer posledice ovoga se ne vide odmah, nego tek posle, kao što ste rekli. Jeste, nažalost, to je, kažem, kumulativno dejstvo i tako raznoraznih stvari, pa i sunčanja, a to se sve tokom vremena odrazi na koži, jer što se kaže, koža pamti. Zato mi to i kažemo, koža pamti. Sve što joj radite od malena, je li tako? Kad ste izgoreli kao dete, eto to što pričate, nisu vas mazali, niste se čuvali, niste išli u hladovinu, nego su u moje vreme, ja imam naravno mnogo godina, još su vas namažavate još maslinovim uljem ili tako nečim, da još više izgorite. Imam maslinovo ulje i mnoge dame, ja sam čula, kao savjet sam dobila, kaže, najbolju boju dobiješ kada se mažeš margarinu. E, pa to sam i ja čula. Jeste margarina, ima i kao neki nešto se zove džem, kao u tom nekom džem ili tako nešto. I to se sad maže i tako. I to vi budete, mislim, stvarno rešonako pečeni. Kao pilence lepo kada pripremimo za reru. Tako da je to. Znači nije to pametno. Nije, pa ne, to mam posle. I kažem, onda koža zaista pamti, onda vidite da u nekim godinama već polako se pojavljuju fleke po koži, još jedan, još pet, još deseti mladež i tako dalje. Ovde kod nas nekako to mi smeta, apropo sunca, mislim, to mi je sad asocijacija prva, kako mi nemamo naviku da radimo sistematski pregled kože. To je vrlo interesantno kao pojava, mislim. Evo, iako je toliko dugo sam tu, mi već, eto, znate, stalno pričamo po raznim televizijima, medijima, s ljudima. Znate, kad 33 godine nešto radite, onda nekako to postane opšta stvar. Potpuno ste u temi, znate šta je. Nekako već ste u temi tolike godine. Međutim, ljudi ne. Mi žene, evo, znate i sami, mislim, odemo kod ginekologa jednom, dva put godišnje, mislim, trebalo bi, neke ne idu, ali eto, one koje idu na sistematski pregled, često idu kod ginekologa i tu i tamo završe ponešte vezane za preglede. Međutim, vi retko imate da neko dođe da uradi sistematski pregled kože, da pogleda kakve su, da li su to mladeži, da li su fleke. Sad su se te flekice i promjene kože toliko menjale tokom vremena da, nažalost, nekad i nešto što uopšte ne liči na neki, ne daj Bože, ili tako suspektnu neku pojavu, ispostavi se da jeste. Taj pregled, recimo dermoskopski pregled kože, sistematski pregled kože koji se radi kroz jedan aparat, dermoskopski pregled, kod određene kriterijume skenira kožu i imate tačno gde dermatolog, naravno specijalista, čita koji su to kriterijumi, da li je ta promjena na koži vaša mladež, fleka, da li je treba skinuti ili samo pratiti, da li je opasna, mislim, opasna po zdravlju, mi znamo da je melanom vrlo opasan i, mislim, vrlo zločudan, ili tako, u tom smislu. Dobro, koža je naš najveći organ. Tako da mi nemamo, mislim, naviku, drugo ne može niko ni da vam vidi leđa, videli smo, nemamo, imamo, mislim, to mi sami ne obraćamo pažnju na te. I ne obratimo pažnju, jeste. Mi često... I to je često posledica to što smo pričali s početka. Ozbiljnih posledica. Jeste, ozbiljnih. Ali kada govorimo konkretno o koži, mi najčešće to primetimo iz estetskih razloga. Nikada ne primetimo zdravstveno, zato što kada vidimo, eto, te fleke koje ste pomenuli, koji su danas problem današnjice, sve više vidimo preparata i u apotekama i određenih brendova koji upravo prave te preparate za te fleke od sunce. E sada, je li se to nešto menjalo s godinama? Evo, kao što sami ste rekli, za 33 godine verovatno postoji neka statistika kad je više bilo tih fleka ili da li ih je uopšte ima više danas nego ranije ili se samo danas više o tome govori i da li je to promjena tog sunca i te rupe od tako svega? Ne, mislim da se više govori, malo su ljudi osvešćeni, naravno, pa se farmaceutska industrija kao industrija uvek izbacujete neke
nove, to je ipak malo i komercijalo. To ranije nije postojalo, da kažemo, krema za fleke. Jeste, sada svega toga ima. Koja je za negu, koja nije za lečenje. Naravno, koja je za negu. Međutim, tu treba koristiti kreme, naravno, različite, više kao u smislu prevencije. Znate, sada samo lečenje, mislim, uopšte sebe dovesti u tu situaciju, lečenje, iskreno rečeno, baš kremama, nisam čula da je uspešno. Mislim, i da funkcionalno, i da se ne ljuti. Čekajte, da li mogu te, uslovno rečeno, te kreme koje su namenske, jer prosto postoje te sunčane pegice i te flekice koje se obično javljaju na tako tim nekim mestima, pa se one povuku posle. Jeste, zimi se povuku. Šta se to dogodi sa našim licom? I koliko žene to možda i laserski sređuju, da li ima to potrebno je raditi? Pa pazite, vi, to je suština, znači ne čuvate se sunca, sunce, znači jednostavno se izlije melanin, jel tako, pigment i dobijete fleke, on polako kako tokom vremena propada i vi imate sve više i više fleka u periodima kada idete u sunčanom, jel tako, da, periodu vremena. U toku zime, one sa to što se ne sunčamo, one se malo smiri i fleke postanu bleđe, ali ukoliko se ne sunčate, ukoliko se ne čuvate sledeće godine, one će se ponovo pojaviti. Zato mi, kada dolaze klijenti, ne kažem pacijenti, mislim klijenti, ili tako, u Laser Centar Diva, mi uvek insistiramo, kada već dolaze na lasersko skidanje fleka, to je zaista superiorna metoda, da se skinu fleke, da se sledeće godine, kada krene sunce, apsolutno čuvaju sunca, jer ni laser, ni nikakva mašina, najbolja na svetu, ne može vas da trajno reši fleka na licu, ukoliko se vi ne čuvate, nego ponovo idete na sunce, bez zaštite, u vreme kad mu nije vreme, kada se sunčate više nego što je potrebno, kad umesto sedite 15 minuta na suncu, vi sedite 5 sati na suncu. Pa da upijemo što više kad imamo toliko vremena. Ali onda ne vredi, onda treba ili da se pomirimo, kažemo, vidim, imat ćemo flek, i to je to, ako već pričamo o nekoj estetici. Samo što, uslovno rečeno, mi sad ovo i govorimo o tome, jer nije to samo, pomenimo se, imat ćemo fleke, nego upravo nastavimo li da ne vodimo računa o tome, tad može doći do komplikacija i ozbiljnih zdravstvenih komplikacija. I stari koža, što isto nije malo bitno, mislim, prosto stari koža, dobijate sve više bora i ne samo fleke, šire se i kapilari i tako dalje, mislim, ostajemo stari nego što jeste. I moram da vas pitam, evo, za sam kraj, kada govorimo o izlaganju u sunčevim zracima, upravo na one mladeže koje ste pomenuli, neko ih ima celoga života, prosto te neke određene koje je zapamtio gde stoje, onda možda među vremenu stignu neki novi, pa i ne obratimo baš pretjerano pažnju. Da li mladeži smeju da se izlažu suncu? Da li oni moraju biti prekriveni, nalepljeni? I to smo imali prosto kako godine su prolazile razne teorije. Da li se oni naknadno, dodatno mažu faktorom 50? Pa ne, treba ih namazati. Mislim, celu kožu apsolutno treba zaštititi od sunca. To je činjenica. Pazite, po mom mišljenju i generalno nešto što mi zvuči krajnje kao dobar savet, ukoliko imate puno mladeža na svom telu, pogotovo neki novi koji su se pojavili, a koji niste, što vi kažete, zapamtili ili od malih nogu, treba da odete na, ovo što sam pričala, sistematski pregled dermatologa i da ipak vidite da li su vaši mladeži promene koje imate na koži suspektne, da li ih treba pratiti i da li se, naravno, vi sada ne možete ako imate 50 mladeža da idete ceo dan da ih markirate pa da izađete. Da, prosto postoje zaista osobe koje imaju jako puno. Ima jako puno mladeža. Tije ljudi su, naravno, posebno skloni i posebno im treba apelovati da se čuvaju od sunca. Svakako, mislim, u smislu adekvatne zaštite, ali kažem, ono što je sigurno najkorisnije, to jeste pre nego što se izlažete suncu, da odete na pregled dok vam je koža neosunčana. Često kod nas dolaze pacijenti, bili su na suncu, pojavilo mu se ovo, svrbi ga ovde i tako dalje, ima probleme neke, kad je već pocrnela koža, potamnela, da dođe kod dermatologa da pogleda. To nije idealno, maskira se slika. Znači, idealna situacija jeste upravo ovo suprotno. Preventivno. Dok nismo krenuli na sunčanje, da dođemo da pregledamo kožu, da pogleda dermatoskopski mladež što ne boli, što je kratko, što treba pola sata. Ali je opet nešto što je toliko važno za budućnost. I da vam dermatolog kaže bezbedni ste ili treba da vodite računa i tako dalje. Mislim, to je ono što je najbitnije kao i u svemu, to svi znamo, prevencija. Preventiva, o tome stalno govorimo. I za kožu. Nataša, jako kratko, samo da ne bude da nismo pomenuli, mnogi kažu da je priprema za kožu idealna za sunce, solarijum. Kažu, mi odemo nekoliko puta u solarijum, čisto da mi se pripremi koža. Ne,
Ja nisam, nažalost, za to nikako. Da ne bismo sad elaborirali, to ćemo drugog puta. Ali negde čak onda i zabranje u Evropskoj uniji, tako mislim. Hvala vam najlepše. Preventiva je nekako rešenje svega i svih velikih problema i bolje sprečiti nego lečiti, ne kažemo džabe, ali kod stručnih ljudi, kod onih koji imaju iskustvo, jer danas je, nažalost, jako puno ponuda, a videli smo, jo Bože, baš smo videli ovih nekoliko dana, ove tragične posledice raznih kozmetičara i doktora. Treba ostaviti po meni dermatolozima, kao što ostavljamo, idemo kod ginekologa, ili tako, ne idemo kod dermatologa kad nam treba ta usluga. Znači, mi idemo valjda za kožu, da nam pregledaju dermatolozi, to je ono što mi zvuči logično. Hvala najlepše.